Lazo, moj druže, teško. Pa teško, to smo i očekivali, pogotovo, kažem, trebali smo da onako napravimo jedan reset dobar posle ovaj, prošlonedeljnog poraza. Uvek je teško da se vratiš, kao i kad pobeđuješ, kad krene tako, ako kreneš da gubiš, onda je uvek psihologija čudo. Onda radiš neke stvari... Teške noge, i kad, ne ide... Jeste, i kad i ono što znaš, pa počneš da sumnješ u sebe. Da. I ovaj, kažem, imali smo ekipu koja je jako kvalitetna, koja zna da igra, koja hoće da se nadigrava. Da. Ovaj, nažalost, nismo iskoristili na početku utakmice dve dobre prilike. U 35. sekundi smo mogli da otvorimo utakmicu. Jeste, i onda, kažem, ovaj, opet primimo gol, videli ste sami kakav, znači, iz ničije lopte, iz dubine, sa centra terena, maltene lopta na našu polovinu, gde treba rutinski da reagujemo, ovaj, iz prvog šuta primimo gol i onda je uvijek to neko mučenje i borba i onda je teško da se prelomi, ali čestitam momcima pre svega na karakteru, na pokazanoj želji i volji, ove što su uspeli da prelome, što su verovali do kraja, mi svi zajedno s njima, ovaj, hvala publici što ih je podržala ovaj put, čini mi se malo više nego inače, i onda kad je sve se poklopi, jedna pozitivna energija dobra, na kraju se završi dobro. Mali Colić Isako, ja sam bio paralelno sa njim i video sam kad je šutno, video sam je da će da uđe. To je baš onako onaj školski udarac. I dobro je da ovde M je bio lep gol, M je bio pobedonosni u poslednje minute. Jeste, lepo je pogodio igrački, što kažu. Pre igrački, toga smo imali dve, tri isto dobre prilike, Đuroviće, pogotovo posle povratnih lopti. Međutim, on ima i sjajnog golmana Vasića, tako da kažem, sve što smo stvorili, on je to odbranio. Ali sve jedno, kažem, jako bitna, jako važna pobeda da se vratimo, da vratimo veru u sebe, u to što radimo i da nastavimo dalje da se borimo za najviše plasma. Imao sam utisak u nekim trenucima da su igrali protiv samih sebe, da pobede sebe i u drugom poluvremenu su nekako bili energičniji, snažniji, više želeli ne samo pobedu, već da nadvise sebe s obzirom u muku u kojoj su ušli. Pa da, kažem, kad previše nešto želiš, počneš da grešiš i onda, zato sam insistirao na tome da budemo mirni, rekao sam je po vremenu da ne moramo da damo gol u 47. minutu, možemo da ga damo i 85. Tako je. Samo je bitno da smo strpljivi, da ne gubimo koncentraciju, da gubimo fokus na igru iza lopte, jer smo znali da je Radnički Svilajnac jako kvalitetan iz tranzicije, iz polu kontra i kontre, dobri, brzi igrači i ako im ostavite previše prostora, mogu da vas kazne. Sreće, uspeli smo to sve da iskontrolišemo i mislim zasluženo pobedili. Mnogo važno. Teško nam je bilo za vreme utakmice. Kako je bilo tebi? Čestito.